Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal. Nalazimo se u Nišu. Upravo se vraćamo iz ovlašćenog servisa za QJ motore. Bio sam da zamenim ABS senzor koji sam bio svojom nemarnošću polomio. Za deo sam čekao nekih 20-ak dana, tako da, eto, da znate još jednu informaciju, ukoliko, ne daj Bože, da vam se desi kvar nekog dela koji nije dostupan da se zameni odmah, čeka se nekih 3 nedelje do maksimum 5 nedelje, kako sam dobio informaciju. Inače, sama cena ABS senzora sa zamenom me je koštala 80 eura, pošto je bila moja greška, morao sam i da platim. Inače, što se motora tiče, prešao sam nekih 1600-1700 km. Sa motorom sam prezadovoljan. Potrošnja neka prosečna za sada je negde između 3,8 i 4 litara. Što se tiče prvog servisa koji sam odradio na 950 km, prvi servis je zamenjeno ulje i filter ulja. U sam motor ide 3,8 litara ulja i filter ulja. I prvi servis je koštao 9000 dinara ravno. Naredni servis se radi za 5000 km, tačnije negde oko 6000 km. Što se tiče samog motora, motorom sam i više nego zadovoljan. Kao što sam rekao, nekih 1700 km, nikakvih problema nisam imao sa motorom, uvek imao sasvim dovoljno snage. Samo imajte u vidu da ja sam prešao na ovom motoru sa maxi skutera. Tako da, ukoliko ste vozili neki R motor ili neki jači motor od 600 i više kubika koji ima između 90 i preko 100 konja, znajte da ne očekujete mnogo od ovog motora. Šta još? Ajde, znači, tu neku da navedemo da je mana. Jedino šta sam ja našao zamerku je na pokazivač nivoa goriva. Motor, kada napunite rezervoar do čepa, do kad potroši prve 3 crte za gorivo, znači da pokaže da je kao pola rezervoara puno, on to pokaže nakon 120-130 km. Vi ste u stvari za tih 120-130 km potrošili nekih 4 do 4,5 litra goriva, što je malo i više nego nerealno, ali naviknete se posle nekog vremena na to. Jednostavno, pratite kilometražu kada sipete gorivo. Rezerv upali kad mu ostanu nekih 5-6 litara. I sa rezervom možete nekih 120 km da pređete. Što se udobnosti tiče, motor je preudoban. Vozio sam turu od 250 km bez pauze. Kako je udoban za mene, tako je udoban i za suvozača. Kao što ste vidjeli u prethodnim klipovima, izdržao je i grad i veliku kišu. Baš nikakvih problema nema. Posle kad izađe malo na otvoreno, pokazat ću vam i kako se ponaša prilikom ubrzanja, malo veće brzine i ostalo. Što se tiče, ljudi su me pitali, zato što su se ljudi žalili za Benelli da ima vibracije u fuzasterima kada pređe nekih 100-110 km. Sa ovim motorom to nije tako. Znači, vibracije uopšte nema, čak i na nekih 150 km na sat. Nadam se da se sada malo bolje čujemo, isprobavam neki novi mikrofon i neku drugu vrstu
podešavanja na samoj kameri. Slobodno sve što vas zanima, pitajte, pišite u komentarima. Trudim se da odgovorim u što kraćem roku i na sva pitanja. Snage za preticanje više nego dovoljno. U nijednom trenutku ne osjećate se da niste bezbedni. To je to društvo, stigli smo kući. Ovo je bio jedan kratak ili jedan od kraćih mojih videa. Jer nema tu šta mnogo da se kaže. Još je malo kilometra pređeno da bi imao neke mnogo, da kažem, neke ili mnogo negativnih ili pozitivnih utisaka. Za sada su, motor je nov, tako da su svi utisci za sada super. Ukoliko se nešto desi veće ili manje, ja ću da napravim to opet neki video, nešto to da ubacim. Kao što sam rekao, sve što vas zanima u vezi ovog motora, slobodno pišite u komentarima. Trudit ću se što kraće i što brže da odgovorim, to jest u što kraćem roku. I hvala vam što ste gledali ovaj video i što ste došli na moj kanal, pa se vidimo u nekom sljedećem putu.